Manifestacija Srećna i zdrava deca održana je drugi put. U sklopu manifestacije 10 deteta iz socijalno ugroženih slojeva dobilo je bicikle. Znači mi zato što meni otprilike treba oko 20 minuta od kuće do škole i to ovako će mi biti brže. Imaću više vremena kući da sredim knjige i to. Danas si dobio bicikl, koliko će to da ti znači, jer dobro ova akcija? Pa dobro je i znači će mi zato što pomoći će mi da ne idem peške u školu i da ne plaćam kartu u autobus. Ovu manifestaciju podržala je gradska uprava Pirot, javna preduzeća i privatni subjekti. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić rekao je da će lokalna samouprava i u narednom periodu podržavati akcije poput Srećne i zdrave dece, koje je deo lokalnog plana Akcije za decu. Ovo je jedna lokalna inicijativa koja je drugi put naišla na podršku gradske uprave u okviru konkursa lokalnog plana Akcije za decu i kao što vidite, Zemljoradnička zadruga Nova perspektiva i pogotovo mesna zajednica je imala predlog da to 1. juna prošle godine, u okviru 1. juna ove godine, u okviru Međunarodnog dana deteta, se podele bicikle, prošle godine 5, sada 10 bicikala, u saradnji i sa gradom i sa nekim sponzorima. Nema veću cenu nego kad vidite dečji osmeh. Sada ste videli minimum 10 dece koje su više nego nasmejana i nekoliko dece koje su tužne jer nisu dobile bicikl. Pa se nadam da će one sledeće godine dobiti bicikl. Pitao sam kako se dele bicikle i saznao sam da se pre svega ceni da su to deca iz nekih društveno ugroženih populacija ili nemaju roditelji ili su siromašne i manje više kaže sami drugari i predlažu svoje drugare, što je nešto najlepše. Ovo je druga manifestacija koja će nadam se postati tradicionalna i moram da kažem, mesna zajednica Nova Mala jako dobro sarađuje sa Zemljoradničkom socijalnom zadrugom Nova perspektiva, čija je ovo ideja. Naravno, grad Pirot kroz lokalni plan akcije za decu je stao i za ove manifestacije, ja im se zahvaljujem u ime dece koje su dobile donacije, takođe i skoro sva javna preduzeća i ostali privredni i privatni subjekti su stali iza ove manifestacije i ja im se stvarno u ime ove dece zahvaljujem. Grad Pirot već 13 godina realizuje i podržava aktivnosti u cilju podizanja kvaliteta života najmlađih Piroćanaca kroz lokalni plan akcije za decu. Za realizaciju projekata nevladinih organizacija i udruženja građana kroz lokalni plan akcije za decu ove godine izdvojena su 2,5 miliona dinara.